Ага. Есть. И вообще, с Не, Райко. Райко. Райко, стоп, то есть. Райко, давай да се заебаш. Райко. Райко. Мети. Ženke, jedna ide za rasu sa mužem. Ma jedi glavno, ne maleriš. Od ova dva muža. Kakvi kurac drugi, samo prvi. Zovem te kad dođe, se vidim. Ajde. Kako ti nije stigao prvi? Mogu da. Samo da vidim, ajde. Da ulazim. Ajde. Bravo, Gago! Bravo, majstere! 373 cati, nova druga rezervacija. Moguće je da se cepaju, pa zato. Jesi ustao? Da, sad idem. Dobro. Dobar muž, Žečić. A, dobar muž. Gdje ćeš kroz sad, tuda? Ako mi je ovaj seka uvijek u kadru? Ne znam.
pozadina je odlična. Sad će zajedno napred nas. Bravo, bravo. Bravo, bravo.